I ove godine radimo u Poljskoj Žani, radimo i u mnogim drugim selima, ali čini mi se da ovo je finiš radova za ovo selo, s obzirom da smo promenili vodovodnu mrežu, uveli kanalizaciju, obnovili mnoge institucionalne objekte ovde. Pre ovog asfaltiranja promenjena je vodovodna mreža za gornji deo sela, negde oko 1400 metara vodovodne mreže, vrednosti 8 miliona dinara. I sada, kao što ste i vi videli, asfaltira se u potpunosti ono što mene raduje celom širinom. Dakle, bit će to kvalitetan kolovoz, vrednost radova je negde oko 12 miliona dinara. Ja želim da se zahvalim i mesto zajednici i ljudima. Zaista smo, mislim, dobro sarađivali i puno toga, mnogo toga uradili u Poljskoj Žani. Najveća stvar je to što smo uveli kanalizaciju pre nekoliko godina, što smo promenili kompletnu vodovodnu mrežu, dakle ne samo glavne vodove, nego i priključke ka kućama, i što smo od ulaza u selo, odnosno od skretanja za Poljsku Žanu iz grada, pa sve do izlaska za selo Trnjanu, potpuno preasfaltirali kolovoz. Nadam se da će ovaj kolovoz koristiti ne samo ljudi koji žive u Poljskoj Žani, nego stanovnici na celom kružnom putu. Očekujemo velike radove u selu Krupac, malo ćemo odložiti asfaltiranje, tamo ćemo takođe menjati vodovodnu mrežu, a posle asfaltirati glavnu ulicu, da podsetim i tamo da smo asfaltirali nekoliko sokaka, uveli kanalizaciju, napravili malo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda i za ovu godinu odvojili 20 milijana dinara, isto koliko i za Poljsku Žanu za asfaltiranje. U izvoru se uvodi kanalizacija, menja se takođe vodovodna mreža kompletna i tamo će na proleće biti potpuno asfaltiranje. Tako da mislim da glavna sela na kružnom putu, koja su i velika sela i imaju dosta stanovnika, će biti potpuno kvalitetna što se tiče života.